Ćao drugari, dobar dan svima, dobrodošli na kanal Arena Esport u još jednu Kid Arena avanturu Rayman Legends. Uzeli smo 90 od 90 na ovom plakatu ovde. Sledeće je da uzmemo 77 od 77 ovde, što znači da nam fali još komada 10. Ok, počinjemo sa ovim. Yeah! Ne, to ću. Čekaj. Nema ovde nikakvog vremena, daj da restartujem level. Čekaj. Okej, to je prvi. Sad će da se pojavi moj brat. Moj brat zeleni će da mi pomaže oko sklanjanja raznih... Ja sam ovo udario, on je mene, brate, proburazio. Dobro. Brate, nikad teže je, znaš, majke mi moje. Stani. Brate. Dobar. Ej bre. Polako igramo nivo. Šta smo našli ovde? Kako smo iz prve ovo rešili, ja znaš? To je to, našli smo plavca kog nismo našli do sada. Ej, ali ne, nisam teo da izađem, brat. A, dobro. Teško je, teško je. Dobro, i dalje nemamo, fali nam jedan plavi. A viš sad, ja ne znam, ovo je verovatno da drugi plavi veliki, ali...
Da, fali mi opet taj drugi plavac, kog smo vjerovatno propustili do sada, tako da ćemo da startujemo nivo iz početka. Pa. Dobar. Ne ide nam najbolje danas, Rayman. Dobro. Dobro. Samo sekund, aj molim te. Ajde, pomeri se ovamo, op. Da, nešto mi je baš teško ovo da radim. E, plavi, brate, koji mi fali, alo? Ništa, nećemo uspjeti da pređemo ovaj nivo ponovo. Brate, gdje može da bude drugi plavi? Kva. Da, ne kapiram i dalje. Ne, kako sam skočio mehanički, nisam ni video. Ne vredi, da. Ne znam gdje, ne mogu da izvalim gdje. O, čekaj.
treba kafu skuvati. Sve ću reći. Kapica. Ali je vrućo. Uf. Čekaj. Kva. E, treba mi još jedan sekund. A taj još jedan sekund je... Taj jedan sekund je od da nemamo više, ne dobijamo detaljine. Ovdje mi treba sekund. Idemo dalje. I sad treba otvoriti, brate, četvoro očiju. To je to. Sad ili nikad, brate. Svaki detalj. Znači, ovdje ne može ništa da se uradi. Ovdje isto. Šta? Sad sam video... Ne znam, sam sad video, brate, prvi put ovu repu. To je taj drugi koji je nama trebao, sad nam fali još jedan. Mnogo sam loš u ovoj igrici. Koliko sam loš danas, brate. Koliko mi je teško da igram ovaj nivo, brate. Ajde, molim te. Treba mi još jedan...
Ali znaš koji mi treba? Treba mi glavni, brad. Dođi vamo. Dobro, ovo je možda stvarno... Ali ovo je drugi plavi, vrate veliki. Ja sam zaboravio. Da, ne vredi, ova danas epizoda je toliko polupana da je to neverovatno. Ta-ta, ča-ča. Dobro. Dobro. Dolazimo ovdje, ovo prošli put nismo našli, sada jesmo. Dobro, uspeli smo i trebalo bi da je to to, ali tako, imamo sve plavce, treba samo pređemo nivo. Ajde, ajde, sad bi trebalo da je sve laganije. Prošli smo. Dobar, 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 koliko pokusa za nivo, brat. Ej, dobro je, dobro je. O, bravo! Dobro. Ako sam ja ovo izvukao sada, znaš da ja ne znam.
Ma tako je, bre. Ma tako je. Da, jedva. Ja nisam uspeo da uzmem čak ni zlato ovde, jel moguće? Imamo i ovde nivo neki, gde nam fali jedan veliki, jel tako? Ako sam ja dobro video. I opet je nivo sa prijateljem, ovim malim zelenim žabcem. Dobro. Kako je ovo oko, brate? Trebalo bi da je ovde realno pronađen lik i jeste. Op, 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 op. Ajmo ponovo. Ali kako ja da odradim kocku kada on nije stigao, brate, pre mene ovde, brate? Kaka glupost, brate. Dobro. Ne, ništa ne kapiram, brat. Ne vredi, brate, baš neće. Ajde da probam neki nivo koji do sada nisam igrao.
A ne može ovo da padne ovako, bre. Što ne gore od svega, ja ako budem prešao ovaj nivu u jednom momentu, preći ću ga sa baš mnogo velikom vremenskom razlikom. Brate, ovo uopšte nije lako. Uuu, za malo da padnem. To ti kažem, brate. To je to. Završavamo epizodu sa ovom preuspešnom misijom. To bi bilo to za današnje druženje. Vas želim da pozdravim ovom prilikom i da vam poželim prijatan ostatak dana. Mi se vidimo uskoro sa nekom novom igrom. Mislim na sa nekom drugom igrom, a do tada budite dobro, budite nasmijeni, volite nekoga i neko će voleti vas. Prijatan ostatak dana i doviđenja.